Kupa se. A? Pa ne mogu ga ja sad zvati iz hotela da idem tamo, ne padam na pamet. Matora, u hotelu je, ja ne mogu ići tamo. A uzmi ti za njega, šta je? Da. Hoćeš kad ovdje ova tura da... U svaku pravim. A nek uzme matora za njega, brate, dragi. Znaš da se ne bude, brate. Ja zbog tebe digla bi ruku na sebe, zbog tebe bi priznala delo, tebi čuvam ovo te... Gdje je nestao ovaj? Alex! Šta ćeš tu? Dobro sam glumcu dat podršku, svašta mu rade. Na, nije. Prozivaju ga na radiju, prozivaju ga za hranu. Šta da sam ja tu? Šta da si ti tu? Na tom krevetu. Čiji je to krevet? Ne znam. Krletov. Ti si rekao da ideš na naš krevet. Krletov krevet. Ajmo tamo. Aj glumac, drži se, jebi ga. Izdrži sve. Kakvu podršku? Za šta, šta ti je? Vidiš da ima mrtvačku boju, jebate, živoš sve s nama. Oprimio si mrtvačku boju, samo da umreš. Čovjeka trpaju na radiju, zajebavaju ga za račun. Uzimaju mu pare, hranu. Čolak ga uzeo na zub u mašinu. Nikada za mog brata glumca. Čiji je ovo smrdljivi jorgan ovdje, naranđasti? Ne znam čija je to splačka. Jedva čekam da se vratimo. Vidi ovo, mi njegovi šorcevi neoprani. Na mojoj čistoj posteljini. Da, je vrate. Dobar šorc, jel? Kad će... Ajde, miriš, jel miriš? Da. Mi ćemo... Čim izađemo van u ovaj kurac, u Veneciju, tamo onaj outlet. Meni tamo još najdraže od svega. Ja zbog tebe... Ja moram da izađem da se probam da promenim garderober. Znači, ja sam večito na streamu u gađama, do polaza člana, što te, što ti, što te... A ja večito ulazim kad si ti tu. Da, a slušaj, Viki bila tu. Viki bila tu, Dejan tamo. I Viki ovdje preslače se na kvarno. Znaš kako se na kvarno preslače? Saču direktno u kameru. Kažem te, bilo na streamu, smo nije prošlo 10 minuta, počne emisija, Milan, vidio sam te, jer ko sam ti rekla. Molim te, bebo. Na tebe. Marko, je moguće da si slago? Jesi ga slago? Na 600 stepeni, ja rekao, glumac, evo uđi ti pa onda ti kupuj, nemoj mene drkat, i ovako si preko reda, ne da ti se čekat 600 ljudi, pa si meni dao, pa pet pa me jebeš iz vrat moža. Okej, kupim ovo, kupim ono, ne valjam ono, kuca 6 puta na vrata. Ja, brate, ne mogu ni sve pohvatat, a kamoli njegov, nema veze. Ja dođem, stavim kesu. Da, zahtjevan je, zahtjevan. Na spisku fali 600 dinara, znači, fali, ne postoji. Ja sam sve točno zapisao, ti znaš da ja točno zapišem, ova je točno zapisala, sve što je htjela, po cijeni, razumiješ? Da ne pričam što je izolnički falo nesova i ne znam ti nija šta, ali nema veze. Glumac, šta tebi fali? Ajde da tebe zadovoljim, pošto mi ti najviše jebeš u mozak. Šta ti fali? Euro krem. Jebi ga, druže, euro krema nema, falilo je to para. Ali evo ti, kocka, plazme, evo ti, jafa, kako ti mogu kompenzirati to da me ne jebeš u zdrav mozak? Ne, ne, ja to nije, ali kao, ajde, dobro je. Kako god treba da se održi, ali ja ti više u kupovi. A vidi, zavaljate na spisku za lovu, sigurno znam da je mene zavaljio. Onda meni kao traži krivi. Falilo mu 400-500 dinara. Miljana, dođi. Nikad ti više ja neću kupovati, ali ne moraš ti meni. Tu smo završili. Jednom kad me neko tako izdrka mi mozak, nikad više mi ne moram kupovati. Ni ja tebi, ni ti meni. A ja njemu nikad nisam da še rekao, glumac, dragi. Cijoka doktor kupuje.
U bebu. Ja sam tebi u... U bobu. Ne može u bebu nikako, u bobu. Pa ne, ja ne znam ko njega ovdje proglašava. Dobro, glumac, voliš skratit, voliš... Voli, voli. Glumče, bolestan si, ne zaboravi. Voli, majke mi, voli malo. Ja ti kažem, pali ti jednu krenu. Evo ti kocka, evo ti plazma. Iako ne ide uzve, da, ali to ne ide na to, ali to daj mi još koju. Alo, dečko, nisam ti rekla da se useliš u krevet. Vaše hobotnice, posteljine od ovih... Vaši šorcevi neoprani 100 godina. A čije ovo krevet? Saleto. Od luksa? Da, ali se uselio, bio ovdje malo prešao. Mi se uselio... Prešao na zemlje, da naša. Glumac! Glumac! Vidje, ovo se digla, ovo je gaće tamo. Haljina, pomakni se. Haljina, gaće. Ovo što priče, skrenio. Glumac! A šta ti gledaš? Jel sam gledao glumče, on smjerao, ona se pojavila sa pičkom. Evo, ne daj Bože, sam ja prokomentarisala da se nekome vide gači. Od muškaraca. To vidiš da točno u tom pravcu mi je glumac. Inače me njene gače zanima i njena glava. Ona i nema šorca u sebi ili šta je? Ovo je majica sam. Šorc. Ljubav, ćeš da jedem? Da, ja ću da jedem. Ti si pojao dvije pljeskavice. Želda te bolio cijelo emisiju i opet hoćeš da žderiš. Neću s tobom biti u budžetu u ponedeljak. Vidjet ćeš da neću. Neću. Sve mi pojedeš. Moja posebna. Sve si mi pojao. Sve si kao meni kupio. Moje... zlo. Glumac! 450 dinara si ga. Ljuno si me. Joj, prosti doba. Molim. Glumac! Glumac, evo ti gitar. Glumac, napićete ko... Ej, pa nadimite ko kako stigne. Dok si bio s ekipom u rehabu, dobar dan, gospodine, ste dobro, ovo ono. Razumim. Madi. Nadim ga ko kako stigne. Ko kako stigne ga, Nadim. A što je najgore?